Dobar dan svima, ja sam Šunjevalić Vaso, Gančarija Vid Zlakusa. Pozdravljam sve gledalce, danas ćemo da vam prikažemo pripremanje hleba, pošto je mnogo gledalaca pitalo kako se sprema hleb ili pita u našim zemljanim posudama. Zato je potrebno brašno, so, kvasac, voda da bi podmesili jedan hleb i potrebna vam je jedna grčarska posuda koja je plitka, ima ih u različitim veličinama, ravno ima dno i poklopac, nije duboka. U toj posudi, pored hleba, možete spremati pite, možete i druga jela određena, ali mi ćemo danas da vam prikažemo kako se priprema pravi domaći hleb zlakuški u zlakuškim proizvodima. Naravno, naša posuda mora imati znak, zaštitni znak Z i znak proizvođača, kod nas je V i D, Vaso i Dana. To je original posuda u koja vam je potreba da spremate. Inače, u ovakvim posudama možete spremati kućnoj varijanti, znači u sporednjima, i možemo spremati napolje na ćumuru, što ćemo vam isto u jednom video prikazati. Znači, rekli smo, potrebno je brašno, evo sol, potrebno je kvasac i mlaka voda. Evo, izvući ćemo kilogram belog brašna. Pošto se ovaj hleb jede jako lepo, tako da će da ode se na brašno, jednu kašičicu soli, malo promješamo, i sada ćemo kvasa. Pola funtice. Sada sipamo mlaku vodu i mešamo. Dostali smo dovoljno vode, sad je samo bitno da dobro umesimo testo. Sad, otprilike, umesili smo. Sada ćemo to prekriti krpom. Otprilike pola sata ćemo ostaviti hleb da testo narođe, pa ćemo onda da pripremamo posudu, natjeđamo hleb i radimo dalje. Testo nam došlo za hleb, sada ćemo da pripremimo posudu, tako što ćemo kao posudu da uključimo špored na maksimalnu temperaturu. Obe strane maksimalno da se greje. Evo sada ćemo da otvorimo ovako jednu i ubacimo komplet ovako tepsiju da se greje. Znači, mora da bude tepsija vrela pre nego što spustimo hleb u nju da se peče. U vreme što se tepsija greje, mi ćemo da natremo hleb. Thank you.
onda ovdje nadođe. I sačekat ćemo sad tepsija da se ugrije. Tako je, dobro, ništa više. Tepsija je se ugrijala, sada treba da izvadimo, pošto je ona vrela. Znači morate malo ruke obezbediti, nemojte da izgorite ruke pa da bacite posudu pa... Evo ovako. Pa opet imate pokupac. Vidite, evo. Sad je malko. Premažemo sa masti. Stavit ćemo papir, može, ne mora, stavit ćemo i uzmemo hleb. Evo, raširimo ga. Vraćamo poklopac. I tepsiju u drevnu. I dalje ostaje najjače pojačano. I čekamo kada će se hleb ispeći. E sada ćemo da otvorimo arenu da pogledamo kako je naš hleb. E super, sada nose pola sata, evo, hleb, vidite kako je lepo nadošao. Sada ćemo da ostavimo poklopac u strani i da ostavimo hleb malo bez poklopca, još 10 minuta u revni da nam po rumeni dobije rumenu boju. Evo, sada ćemo da izvanimo. Evo, pogledajte. Mm. To je pravi domaći hleb iz naše Crepulje. Kako miriše? Prelep. Svaka čast.